Dakle, u mnogim tim zimskim centrima deluje kao da je proleće. Sunce, to da možete tako bez kape da se šetate bez rukavica je bilo nekada nezamislivo. Ali je i nezamislivo bilo da jedan afrički anticiklon koji se zove Zevs, nazvan po vrhovno božanstvo antičke Grčke, je pogodio prošle nedelje Evropu, Španija, Italija, oboreni temperaturni rekordi. Pa recimo u jednom gradu je 25. januara izmereno čak 30,7 stepeni Celzijusa u Španiji. E, da li Zevs stiže slučajno i u Srbiju? To ne bi bilo loše. Da li nas čeka najtoplija godina u istoriji planete? Kako to utiče na naše živote, na naše zdravlje, na naše raspoloženje? Moj gost ovoga jutra je Nedeljko Todorović, meteorolog. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Recite mi, je li će da zakuca taj Zevs na naša vrata? Biće. Već je na vratima. Jel na vratima, jel? Pa evo, od danas pa nadalje, mada još nije stigla, topli vazduh još nije stigao, ali biće. Ide otopljenje od krajem sedmice, znači od 2. 3. februara ide porast temperature na one maksimalne dnevne vrednosti između 10 i 15 stepeni, što je neki desetak, skoro 8 do 10 stepeni iznad proseka gledajući 100 godina vremenskih prilika. Da, ali zašto vas to pitam? Dakle, gledamo ne samo Španiju i Italiju, gledamo i Grčku. Dakle, tamo je konstantno proleće, Francusku. A u Francuskoj je bilo i snega malo. A malo je bilo snega, jeste, u jednom delu. Ali stvarno su slike koje stižu iz Evrope, iz tih nekih zemalja koje imaju more, takve da vi kažete, pa je moguće da je ovako ova godina topla. Ali kad pogledate sever Evrope, tamo je hladno, snega ima. Čitav sever, isto ja kažem Rusija, gore od Moskve pa na sever, Skandinavija, pogotovo sever, bilo je unazad mesec dana i te kakve je hladnoća. Po minus 30-40. A upravo sam to teo da vam kažem. Znači, postoje neki obrasci vremenskih prilika ili raspodela oblasti visokog i niskog pritiska. U principu, cikloni, to je oblasti niskog pritiska, više idu severnije, znači severni Atlantik, ajde da kažemo Britanija, Skandinavija, deo Srednje Evrope i dalje prema severoistoku Evrope, a ovaj južni deo Evrope je češće pod uticajem tog azorskog anticiklona, neko ga je nazvao iz Afrike, ali to je u stvari taj azorski, to su ona ostrova u Atlantiku. Tamo da to je stalno, u toku godine tamo preovlađuje taj azorski ciklon, anticiklon, znači visok pritisak. E sad on se, to je obrazac neki koji liči na letnju šemu, uslovno rečeno. Jer i kod nas je leti toplo i ima sporadične grmljavine i nepogoda, ali u principu taj visok pritisak i topli vazduh dolazi sa Atlantika i preko Sredozemlja se širi ovamo prema Balkanu, pa čak dalje na Tursku i na oblast Crnog mora. A na severu se zadržava promenljivo, nestabilno i normalno, hladnije vreme sa padavinama. Znači, sada imamo ovih posljednjih dana upravo tu, to kažem, taj obrazac koji liči na letnji. Ali zato i dođe onaj drugi obrazac kada cikloni prolaze sa Britanije preko Francuske u Sredozemlje. Pa ono, nama dođu preko Italije i Jadrana, e, onda ima i kiše i snega i svega. E, sad smo u ovoj situaciji kad dominira taj visok pritisak i on već slabi tamo na Atlantiku i u Portugalu i u Španiji, već slabi njegov utice. Ostaće normalno i tamo toplo, kao što reče Milica, negde 20-22 stepena, što je, ajde, nije nešto mnogo za Španiju. A dobro, i nije da nije. Pa čekajte, ali kada nam kažu da, kada Evropska unija kaže da je prošla godina bila najtoplija godina u poslednjih 100.000 godina. A ne, to je nemoguće. Pa nemoguće, da vam kažem. Kako su izmerili to? Nemam pojma. Pa ja isto ne. Evo, verujte mi, ja sam šokirana. To je preterivanje, to su malo medijski naslovi. Ja? Znači, postoje merenja, instrumentalna merenja, na koje možda da se oslonimo, tako da kažem. U Srbiji je to nekih 135 godina. Ako malo produžem jedan niz koji je malo ranije počeo, ali u Beogradu, znači, od 1848. Bratislava, Beč, imaju Budimpešta, imaju od 1790. na primjer. Pariz i London 1600 i neke godine. Znamo, postoji neka statistika, kad znamo da su bili dinosaurusi, mislim. Ne. To su, znači, instrumentalni podaci na koje možemo da se oslonimo. Postoji rekonstrukcija temperatura na osnovu nekih metoda, izotopa, neodređenih hemijskih elemenata i tako dalje, za da ne komplikujemo. Hajde da kažemo da je ovako toplo bilo slično, gledajući na osnovu tih rekonstrukcija pre nekih 1000 godina. Znači, oko 900. 1000. godine. Nije preko 100.000 godina, nego pre
svega 1000 godina. Pa ako znamo prema kako tome... je bilo pre 1000, možda znamo i kako je bilo pre 100 hiljada. Pa ne može, to se proučava, to radi paleoklimatologija. Dobro, znam, sad hoćete u stvari da mi kažete da je ovo taj ciklus koji je potpuno normalan, jel? No, mislim, nije uobičajeno da zimi bude ovako toplo, ali dešava ali se. Ali dešava se. Da, dešava se, pa normalno se dešava. Dobro. Kao što se i leti dešava kod nas, da nema baš neke vrućine, stalno znači pljuskovi, grmljavina, svežina i tako dalje. Znači, to su neke faze tih obrazaca koje se izmeštaju iznad Evrope kako koga zakači. Jeste, ali znate šta, neverovatne su slike koje vi vidite, ne znam, u nekim gradovima. Evo mi sad ovo što puštamo, neke slike iz Španije, iz Italije, pa i iz Grčke, gde se ljudi potpuno normalno, mislim, ne u istom broju kao i leti, ali se kupaju na plažama. Samo hrabri, samo hrabri. Temperatura je mora 14-15 stepeni. Nije to baš za kupanje za većinu građana. Pa za to vam kažem. Ljudi se sunčaju, kupaju se, a ne u tako malom broju. Pa dobro, ja sam bio, imao sam priliku da sam bio u januaru u Grčkoj. Ajde da kažemo na Hilandaru. Ljudi su ušli u more, ali to je samo minut, dva da se smoče, izađe odmah. Znači nije za kupanje, nego samo hrabri ljudi. Ali je bilo toplo, da. Samo hrabri ljudi uđu u tu vodu. Kao što i na severu, ne kažem u Rusiji, naprave rupe u ledu u jezeru i uđu pa se okupaju. Ali to je samo minut. Razumete? Da, da, razumem, ali to su ekstremni slučaje. To su ekstremni, e, tako je, tako je. Slušajte ovo, naučnici iz službe za klimatske promjene Kopernik Evropske unije rekli su da je verovatno da će oznaka od 1,5 stepeni Celzijusa biti pređena prvi put u narednih 12 stepeni. Dakle, prvi put u narednih 12 meseci. Dakle, šta sad oni podrazumevaju po tim? Guardian piše da smo daleko od klime u kojoj se razvijela naša civilizacija. Ovaj direktor ove agencije kaže da ako želimo da uspešno upravljamo našim klimatskim rizikom, moramo hitno da dekarboniziramo našu ekonomiju koristeći klimatske podatke i znanje da bismo se pripremili za budućnost i da je svaki mesec sve topliji u odnosu na isti taj mesec prethodne godine. I dakle, i konstantno nas straše da ćemo mi u stvari da se zagrejemo više nego što možemo da izdržimo i da ćemo sami sebe da uništimo, da ćemo da suštinski nestanemo. Dobro ste rekli. Jel? Strašenje. Pa jeste. Jeste, to je suština. Da ne pričam sad pozadinu. Par puta sam imao prilike ovdje da vam govorim. Jeste, pa da, i pričali smo. I znamo mi vaš stav da vi mislite da ne postoji to globalno zagrevanje u toj meri. To je preterivanje. U pozadini stoje neki interesi i tako dalje, politički, finansijski i tako dalje. Zamena ovih klasičnih goriva sa takozvanom zelenom energijom, to jest solarnim solarkama i vetrogeneratorima i tako dalje. Ali suština je u tome da oni tu priču zasnivaju na modelima, klimatskim modelima, gde forsiraju, to je da je, ne kažem, pokretač ili tog porasta temperatura, ako uznemo da bi tako bilo, ugljen dioksid. Ali postoji druga strana. Mislim, ne druga strana, ne mislim u jednakom broju. Pa razumem, postoji druge stvari, mislite, koje utiču na to. Ljudi drugačije sagledavaju to i kažu da to nije, da je to preterivanje i da ne postoji. Ne postoji klimatska kriza. Znači, ima jedna grupacija naučnika u Americi od nekih 1000-1500 ljudi, vrhunskih naučnika, koji su pre 2 godine u sklopu, kažemo, grupe ili udruženja Clean Intel. Znači, otprilike skraćenice od Climate Intelligence, istraživanje klime, što bi rekli na naše, koji su dali svoje saopštenje pod prvom tačkom ne postoji klimatska kriza. Druga tačka, ugljen dioksid nije taj koji pomera ili povećava temperaturu. Beznačajan je gaz. Treće, ugljen dioksid je koristan gaz. On daje život na zemlji sa energijom sa sunca koja dolazi. Biljni svet živi od ugljen dioksida, a mi koji nismo... Znam, ali sve se služujemo se, da vam kažem. I sad, vi kad vam neko tako nešto kaže, vi kažete, pa dobro, tačno je, ali je isto tako tačno da smo u poslednjih, ne znam, 50, 60 godina, 70 godina ovu planetu drastično zagadili novim tehnologijama, izduvnim gasovima i svega toga nije bilo ranije. I evo za sve to vreme koliko mi u stvari ovu planetu našu demoliramo, mi ljudi, i naseljavamo, nastanjujemo, gušimo,
smo doveli do nečega da nam ona vraća to time što će ona na kraju nas da spali. To nije povezano. Ovo je ekološki problem, a ono je klimatski problem. Znači, zagađivanje životne sredine. Nema veze sa klimom. Sa promenom. U mikroplanu ima, na mikroplanu. Naprimjer, Beograd je toplotno ostrovo, pa kad ima puno ljudi, sagorevanje goriva, vozila, grejanje, on promeni temperaturu, ajde da kažemo, za neki delić stepena i tako dalje, i prave se toplotno ostrovo. To je neposredni uticaj čovjeka na mikroklimu. Ali inače, zagađenje životne sredine samo po sebi ne utiče na globalno nivou na klimu. Znači, to je zagađenje. Pokupimo smeće i šta sad? Ništa. I gde ćemo? Ne znam. U kosmos. Pa ne, možda se suština je u tome da profit forsira, svetski profit, trgovina, biznis, forsira potrošnju. I proizvodi se mnogo više. Dobro, na jednoj strani ima i gladnih, tako da kažem. Ali u većem delu sveta se forsira potrošnja. Pa ljudi kupuju i šta im treba i šta im ne treba. I previše hrane, postaju i gojazni, između ostalog, nezdravi život. Preteruju sa tom potrošnjom i sad višak te proizvodnje, tih namirnica ili, ne kažem, odeće, obuća i svega, automobila, šta god uzmete, ide u otpad. I kuće taj otpad, znači treba se smanji potrošnja na neki razumni nivo. Bar je to moje viđenje. Pa dobro, da, sad filozofiramo, a nama sve toplije, da vam kažem. A ne, nije to povezano. Samo mi recite. To nije povezano. Nije povezano, dobro. Za kraj mi recite, dakle, uporedili ste u stvari ovu godinu ili ovaj period da je bilo isto ovako pre 1000 godina? Šta ste mi rekli? Da, ja sam rekao, da. Ne, šta ste rekli? Ova godina... Ne, ovaj čitav sad period od nekih 20-30 posljednjih godina. Je bio isti takav, sličan pre 1000 godina. Čak je bilo malo toplije pre 1000 godina. A to je rekonstrukcija, govori. Da. A zašto vas to pitam? Dakle, onda ako pričamo... A nije bilo ni automobila, ni ugljen dioksida. Pa da, čudno je to, dobro. Ali šta onda možemo da očekujemo od ove godine? To me interesuje. Pa biće još uvijek, biće još uvijek nadprosečno topla, normalno. Hoće, jel da? Ne može to tako brzo, posle 30 godina jednog toplijeg perioda, s nekim izuzecima, ajde da kažemo, da sad odmah presečemo pa pređemo na godine koje će biti hladnije od prosjeka. Dobro, ali ova godina će spadati isto u tople godine? Isto u tople, da. Da ćemo imati sad neku zimu ili ovako muljavo? Pa kako u kom delu sveta? Ma ne, mislim na nas, na Srbiju. Ne, nema. Ne nazire se neka značajna promjena koja bi dovela neko zahlađenje pa da bude snega, ozbiljnog snega. Evo, spomenuo sam na početku da bi narednih taj anticiklon što smo pričali, da bi negde bar do narednih 15-ak dana uslovljavao neko relativno stabilno vreme sa vrlo malo padavina koji bude u nekim danima, na primjer 2. to je petak, pa možda 8. februara, 10. možda sredinom februara ako bude neko zahlađenje koje poje kiše da donese i nešto malo snega. Ali znači u narednih 10 do 15 dana niti ima hladnoće, niti ima ozbiljnih padavina. To znači i nema snega i temperature nadprosečne. Da li može u martu da bude, to može. Vremenske prilike su neuhvatljive. Samo da podsjetim građane i vas. Prošle godine zima isto bila ovakva. Pa je u aprilu, početkom aprila, pao sneg. U Beogradu ga bilo 20 cm. Da. Zaboravila se. Zaboravila se. Sve piše. Sve ima upisano, da. Dobro, ali sve u svemu, znači godina slična ko prošla. Ništa, nema brige što se toga tiče. Građani mogu da budu spokojni. To što je malo neki put toplije, malo hladnije, to... Ali to je to. Samo, kako da vam kažem, žao mi je, iako ne volim zimu, žao mi je što nema tog snega kojeg je bilo kad sam ja bila dete. Trebalo bi. Evo sad kad ste rekli, ajde da pomenem. Kod nas, u našim krajevima, bar prema podacima za Beograd, svake 10. godine, a malo jače izraženo svake 21. godine, imamo dosta snega. 1923. 34. 41. 42. To ljudi neki i pamte. 54. To kad kažem visok sneg i Dunav se zaledi. Pa 76. 84. 2005. Prilike na svakih 10 godina imamo dobru zimu i dobar sneg. Pa znam, ali gde nam je posle 2005. 60. 2012. To je ona na 10 godina. 2012. februari. Je bilo tada? Ma kakvi Sava i Duna bile zaleđeni mjesec dana. Jo, jeste, seća se da to nam je bila jedna od glavnih vesti u emisijama, da. Dobro, i kad ponovo? Pa ja računam, mi se računam, prema ovoj nekom verovatnoći. U naredne dve, ne kažem, možda i tri zime bi bila jedna takva tog tipa. Takva jaka zima. Ali kažem, to je samo s nekom verovatnoćom.
Dobro, mnogo vam hvala na gostovanju. Znači, sve je u najboljem redu. Mnogo volim kad dođete, kad mi to kažete. Bez straha, samo bez straha. Da ne razmišljamo kako ćemo da sami dovedemo do uništenja naše planete.